Ja umoljavam moje pratioce i simpatizere i kritizere, nebitno. Hoću da se zna da iako ja nisam ljudi vernik, ja pripadam, svidjelo se to nekome ili ne, ja pripadam korpusu srpskog naroda. Znači, bez obzira na to da li sam ja vernik ili nisam vernik, ja sam Srbin, Srpkinja. Dobro. Lično, moja politička planetarna provinencija jeste panslavizam. Ukoliko bi se svi Sloveni ovog sveta ujedinili, ne bi bilo veće sile. To je jasno, valjda svima. Dobro, ali nije nam do sile. Na temu ovog, ove izmene zakona, da ne kažem otimanje imovine, neko samo vidi otimanje imovine pravoslavne crkve u ovome, srpske pravoslavne crkve, ja ne vidim samo to. Usitnjavanje, tranžiranje srpskoga nacionalnog korpusa vrši se sistematski uz pod patronatom Vatikana, da se mi ne lažemo, neka opraštaju katolici i pošteni vernici ako ih ima, ali to je tako. To usitnjavanje srpskog nacionalnog korpusa i pretvaranje od jedne velike grupe ljudi u mleveno meso traje od 1439. godine. Kada je naš patrijarh Srpske pravoslavne crkve odbio da se stavi pod papsku komandu, apropo nekog rata, verovatno ono nešto, ovi, kako se zovu, krstaši ili tako nešto, ili Turci, sve u svemu. Znači, od 1439. godine to traje, patrijarka naš nije otišao u Firencu na taj sabor da se pokloni papi, i to naravno nikad nam nije oprošteno. Ruski patrijarh je otišao, ali kad je car njihov čuo da je ovaj otišao, kad se vratio, obezglavio ga. Dobro, ovo to sad baš nije za pohvalu, ali to je istina. Dobro, i onda je 1929. godina Drezdenski kongres, KPJ, Komunističke partije Jugoslavije, ko pročita, nek pročita, ja savjetujem, jer ja pričam ovo zato što nešto znam, a vi kritikujete zato što vam se ne sviđa moja frizura ili haljina, a haljina je divna. Znači, pročitajte odluke i smernice Kongresa Komunističke partije Jugoslavije u izgnanstvu, jer je tad bila u Srbiji zabranjena. Pročitajte smernice i odluke i posmatrajte kako se svetska vlastela ponaša u skladu sa zadatim zadacima Drezdenskog kongresa, ne naša, belosvetska. Znači, to donošenje zakona u Bratskoj Crnoj Gori, jer Crnogorci ili Srbi, to je meni sve isto. Crnogorci su, ako mene pitaš, Crnogorci su Srbi Brđani, tako je govorila moja pokojna Ljubica, baba koja je iz Grahova. Ona valjda zna šta je. Znači, i njena rodbina. Molim lepo, što se mene tiče, Crnogorci su Srbi Brđani, Highlanderi. Nek su mi živi i zdravi. Ali taj zakon, bukvalno, srpsko nacionalno biće svodi na mešano mleveno meso. Ja sam toliko imala da kažem. Možda je i ovo mnogo, ali to me i zabole.